Stara preko 3.500 godina, akupunktura pomaže kod većine savremenih oboljenja prirodnim putem. Sa doktorkom Vesnom Marinković-Mičić iz ordinacije Vitalis razgovaramo o tome kako akupunktura deluje kod dece i koja sve stanja rešava veoma uspešno. Kada govorimo o deci, to je najvažnije da je akupunktura potpuno neškodljiva, da nema štete, nema kontraindikacije, nema komplikacije. To je jako, jako važno kada lečimo decu. Izlečujemo alergije, izlečujemo noćno mokrenje, lečimo zamuckivanje, lečimo napetost, nervozu, smanjujemo višak kilograma kod dece, migrene kod dece isto se javljaju. Tikovi kod dece, alopecije, znači sve su to bolesti ili stanja kod kojih mi dobijemo baš vrhunske rezultate ili da ne kažem 100% rezultate jer je tako. Naročito je važno istaći bronhitis i bronhijalna astma jer tu dovodimo do, tako se kaže u medicini, remisije, potpunog nestanka svih simptoma gušenja, prestanka upotrebe lekova. Zatim, kada govorimo o noćnom mokrenju, tu prestaje sa noćnim mokrenjem, dve serije po 10 akupunkturnih tretmana, nema više noćnog mokrenja. Zatim, kada govorimo o migreni, nekom prilikom sam ja vama odgovarala da kod odrasli, ali to je i kod dece, migrene 100% lečimo. A kada je u pitanju o dete, to je ređ slučaj da ima baš migrenu, da ima muku gađanja, povraćanje jedna polovina glave i zato možda nismo u dosadašnjim prilozima govorili o dečijoj migreni jer se ređe na svu sreću javlja. Zatim, stres o kome govorimo, koji je prisutan kod nas odrasli, prisutan je i kod dece. Znači, on se prenosi i prosto, pogotovo kod male dece, ali i kod dece do adolescentnog doba, pa i kasnije i uvek. Ja bih rekla, uvek bi akupunktura bila potrebna svakome malo da postigne tu ravnotežu i mi imamo jednu metodu koju smo patentirali, zove se vitalizacija, znači vita femininum život, znači vitalizujemo i uspostavljamo ravnotežu i izbacujemo sve te, da kažemo, simptome neravnoteže našeg tela, znači uznemirenost, strahove, depresije, anksioznosti, nesanice ili tikove, tako da jednom rečju možemo reći da je akupunktura zdrava i dobra za svu decu i za različite probleme, ali ove koje smo naveli, oni se apsolutno uspešno izlečuju akupunkturom.